Prognoza za danas, ljubav. Neko slavi Svetog Trifuna, nekog Svetog Valentina, ali danas svi slavimo tu najvažniju i najlepšu emociju u našim životima. Ulice su pune cveća, cvećare su pune cveća koje će danas dobijati voljeni. A ako niste u toj grupi, da vidimo naslovne strane šta donose politika je naj... Dobro, neko vežba mozak, a u Vojvodini se spremaju za festival hrane u Kačanu. Naravno, ne dozvolite da to bude samo danas, a mi ćemo vam sada objasniti zašto baš danas. Ako verujete da put do nečijeg srca vodi preko stomaka, onda budite spremni da to i platite. Jedemo najskuplje da vidimo šta imamo danas. Vojvodinski časopis. Pa, verovatno kad se novac uvuče u celu priču, onda... Ali čovek, dakle, u tom teroru profita, Banje. I to se ali, i trudimo da radimo. Ajmo samo da vidimo, da se vratim na onu cenu, 24.000. Zašto uopšte nešto košta? Dakle, interes je svih ministara do sada koji su dolazili na to mesto bilo... Dođe Karakondru i kad te napadne Karakondru. E sad, karakteristična situacija jeste da ona napada muškarce kada su pod alkoholom i kada krenu od kafane do kuće. E, tada je opasno za njih i to nekrštenim danima od Božića do Bogojavljanja. To su opasne situacije kada napada Karakondžula i ona bira sada neki mračni deo, neosjetljeni oko mosta, nekih vodenica, srušenih kuća i tako. I tako smo čisto išli, pošto smo zalazili u te malo skrajnute neke građevine. Ali niste išli iz kafana? Neke, da, nismo išli u kafanu, nismo izazivali. Dobro. Kraju, samom kraju jutarnjeg programa, ajmo odmah da krenemo od kraja, a to je obećaj da će biti ljubavna pesma danas. Kako drugačije. Sa svojim djevojkama. Neće pevati, nego će... Pa neće pevati, ali ako budu htjeli, što da ne. Za mikrofon imaš. Pa da. Dobre. Imam ih nekoliko, podijelit ćemo. Tako da iskreno ne znam. Tako da ću krajem marta jednu novu pjesmu završiti. Koja se zove? Život ide. Znači, jedno 15 dana posle tog dešavanja Beosonga, kad se malo to sve splasne, i onda sve ono standardno. Opet spot, možda pred ljeta ću uraditi jednu potpuno zamenjenu očekivanu stvar, pošto ja volim jako funk muziku, nešto što Mandić, što Dino Dvorni pokojni je radio. Mislim da ću u tom nekom ruhu otvoriti ljeto. I sve tako, pesma po pesma i dođemo do leta. Dobro, vidjet ćemo se mi još do tada. Hvala ti što si došao u jutarnji program. Večeras koncert u Kragujevcu povodom Dana zaljubljenih. Hvala ti još jednom. Izvoli. Mi dođo smo do kraja. Lep dan, Ivita. Ja vas čekam sutra na isto mesto.